najbogatiji televizijski game show u Srbiji. Svakoga dana naši takmičari mogu da zarade i do 90.000 dinara. Znam da ste jedva dočekali da naš program krene, da se danas prikazuje, zato neću mnogo da pričam, teško će mi pasti, ali neću. Sa nama su jučerašnji pobednici Vojvoda Stepa, kapiten tima je Sava, zatim Milovan, Neđo, Mića i Bude. A njihovi izazivači su članovi tima Žaretovi Puleni, kapiten tima je Gavra, Stanke, Pavke, Bogdan i Micak. Ovo je naš orkestar na čelu sa Brankom Isakovićem. Za klavijaturama je Milan, a za bubnjima Bogdan. Kao što sam rekla, danas samo kratko. Boris Milivojević. Ja ću samo kratak poljubac, onda od mene. U trećem serijalu imamo šestu igru koja se zove Na čelu ti piše, a takmičari će na osnovu podataka koje im daju saigrači pokušati da pročitaju šta smo i mi to napisali na čelu. Prva igra, zagrevanje, kapiteni biraju jednu od tri reči koje treba za 40 sekundi preneti četiri puta. Bilo bi jednostavno, ali ne smeju se koristiti sinonimi, nema pantomime, nema onomatopeje, koristimo samo reči. Zabranjeno je upotrebljavati reči koje imaju zajednički koren sa zadatim pojmom i naravno ne smemo ponoviti ni jednu ključnu reč koja je korišćena u ranijim objašnjavanjima. Vrlo jednostavno, je li tako? Možemo? Jel možemo? Idemo! I započinju pobednici iz prethodne epizode, a to je ekipa Vojvoda Stepa. Savo, dobrodošli. Hvala. Kako danas, Savo? Pa, dosta je dobro. Dosta dobro opušteni smo, koncentrisani, spremni. To je sve što me zanima. Možemo i početi. Hvala, Mila. Možemo. Stavite slušalice, okrenite se. Savo, izaberite jednu od tri reči. Izabrali ste reč grad. Za grad Savo 40 sekundi može da krene sad. Sarajevo. Atentat. Ne, ne. Beograd. Grad. Prvi pogodak. Berlin, New York. Lisabon. Prestonica. Oni grad. Zrenjanin. Grad. Da. Drugi pogodak. Veća naselja. Varoš. Još veći. Grad. Treći pogodak. Šta je Kinshasa? Ne znam. Šta je Kuala Lumpur? Država. Ne. Ostrvo. Šta je Peking? Glavni grad. Kod drugo? Grad. I četvrti pogodak. I četiri zlata kruga za Vojvodu Stepu. A da vidimo... Da, vidimo sada naše novajlije, Žaretove Pulene. Gavro, dobrodošli. Bolje vas našli. Što baš, ko je Žare? Naš trener, pomoćni. Trener, trener čega? Košarke. Da, to sam pomislio, priznajem, ovako rekao bi čovjek po visini. Ja sam bio fudbaler, vidi se. Dobro, a trenirate ovako profi ili... Se zezdate nešto na basketu i to? Profi, trenutno smo juniori, imamo još jednu godinu. O, bravo, bravo, molim jedan aplauz za naše juniore. Gavro, radite još nešto osim basketa? Nema vremena, samo košarka. Samo basket, basket i samo basket, kao što bi to rekao naš Žare, pretpostavljam. Tako je. Okej, jel ćete da pozdravimo Žareta jednom? Ćao Žare. Ćao Žare, care. Jel svi trenirate, sva petorka? Da, da. Cela petorka, hoću reći. Dobro. Momci, je li vam jasna ova naša igra? Jasno. Okej, zamolit ću ostatak ekipe da stave slušalice da se okrenu. Grad se više ne igra. Gavro, birate jednu od preostale dve reči. Kosa ili top. I izabrali ste reč kosa. Za kosu 40 sekundi kreće sad. Kod frizera ideš. Šešanje. Šta šešaš? Ma, kosa.
Prvi pogodak. Žene imaju dugu kosu. Tako. Treći pogodak. Na glavi. Na glavi, rasveti. Treći pogodak. Šta ti raste ispod miške? Dlaka. Ne. Nažalost, ponovili ste reč raste. Ne smete da ponovite, to je ključna reč. Ali ste osvojili tri zlatna kruga. Tri zlatna kruga za Žaretove pulene. I Vojvoda Stepa vodi sa četiri zlatna kruga. Idemo u drugu igru. Da bi povećali šanse takmičara da osvoje što više zlatnih krugova, za ekipe biramo reči iz oblasti koje su njima bliske. Koju oblast ste prijavili, Vojvoda Stepo? Film. Film. Izvoli ovog film. Puta film. Hvala, Mila. Tako je, vidite na začelje. Na redu je Milovan. Milovane, dobrodošli. Bolje vas naš. Milovane, sve vam je jasno. Apsolutno. Zamolit ću ostatak ekipe da stave slušalice, da se okrenu. Iz filma, film Maratonci trče počasni krug, a može i samo maratonci. Može? Može. Milovane, 40 sekundi za maratonce, kreće sad. Topalović. Maratonci. Prvi pogodak. Trče počasni krug. Radi se o filmu, radimo oblast film, tako da film se zove Maratonci trče počasni krug. Nažalost, ne možemo da uvažimo. Osvojili ste jedan zlatni krug. Koju ste oblast pripremili, gospodo Žaretovi puleni? Oblast košarka. Košarka, jasno. Naš. Šta bi basketaši nego basket? Sofija? E, imamo da prošetam. Da, meni je lepo da te gledam dok šetaš. Još da a verovatno ne samo meni. Oh, hvala, Mila. Zameniste se, svaka čast, sve znate. Stanke, dobrodošao. Stanke, hvala, radiš još nešto osim basketa ili ono iza tebe važi? Samo basket. Samo basket. To je to. I to je to? To je to. A ste išli vi u školu? Išli smo, završili, neki od nas. A neki ove godine. Ćemo tek. Neki ćemo tek. Dobro, ja vam želim sve najbolje u svakom slučaju. Zamolit ću ostatak ekipe da stave slušalice, da se okrenu pavke. I vi. I tako je. Stanke. Iz košarke trojka. Za trojku 40 sekundi kreće sad. Najviše poena dobijaš kad šutiraš trojku. Prvi pogodak. Linija 6.75. Trojka. Drugi pogodak. Koliko Srben ima prstija? Tri. Trojka. Treći pogodak. 6.75. Trojka. I ponovili ste isto što i vas prethodnik, 6.75. Ali ste osvojili tri zlatna kruga. I nakon druge igre, Vojvoda Stepa ima pet, Žaretovi puleni, šest zlatnih krugova. Nećemo vam vezivati oči, ali vi pogledajte širom zatvorenih očiju i birajte na slepo jedan od 12 koverata sa rečima. Reći ćete jedan od 12 brojeva i tako izabrati reč. Sofija? Izvali. Hvala. Nemam čemu. Ćao. A sada nastupa ekipa Žaretovi puleni, jer imaju jedan zlatni krug više. Stanke, videte na začelje. Ju vidi ovdje, ajde, ovako ću. Ju vidi mene, pa me opet malo vidi. Pogledajte Sofiju, kako ona danas izgleda. Hvala, Borise, hvala. Molim, lepo. Pavke, to važi za vas. Dobro? Ćao, Pavke. Ćao. Šta ima? Ništa, evo. Ok, stavite slušalice. Pavke, izaberite jedan broj od 1 do 12. 11. 11. Samo što ovde ne pišu brojevi. A možda sad... E, evo ga. Evo ga broj 11. Verujte mi na reč. Šalim se, ovde piše. I iza broja 11 krije se reč som. Znači. Pavke, 40 sekundi. Za soma kreće... Sad! Riba sa brkojima. Ne, skrati. Dalje. 1000 dinara.
Kao kažu gače, 1000 dinara. Novčanica, ne razumem. Ne, ne. Riba sa rekosjunom. Sonom, šta s tim? Ne to, nego samo skrati prva tri slova. Som. Prvi pogodak! Požurite. Ajde. Kad imaš pare, pa ono... I jedan zlatni krug za Žaretove pulene. Jedan po jedan. A sada da, Vojvoda da, Stepa. Neđo, dobrodošli. Kako ste danas, Neđo? Dobro. Okej. Okay. Sve znate, znate ovu igru. Zamolit ću ostatak vaše ekipe da stave slušalice. Da se okrenu. Za sada, dva poena manje, to ništa ne znači. Ništa. Neđo, izaberite jedan broj od 1 do 12, ali bez 11. 3. 3. T-t-t-t-tri, evo ga. I iza broja 3 krije se reč prašina. Za prašinu, Neđo, imate 40 sekundi slobodno glasno. 40 sekundi kreće sad. Vatar, kad je suvo vreme, čega ima na putu, ima najviše? Suša, prašina. Prvi pogodak! Saspem ti u oči. Kiselina. Soda. Ne, ne, sitno. Prašina. Drugi prašina. Pogodak! Od žita kad leti. Leti onako i onda iza traktora ostavlja trag. Od čega? Prašina. To. Treći pogodak! Svemirska. Letelica. Ne, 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 sitno. Rekli ste reč sitno, ste ponovili, ali ste osvojili tri zlata kruga! I posle treće igre, Vojvoda Stepa ima 8, a Žaretovi puleni 7 zlatnih krugova! Napeto, napeto! Molim jedan aplauz za naše timove! Na redu je četvrta igra koja je uvek bila najzagonetnija i najneizvesnija, jer timovi jedni drugima postavljaju zadatke i tu uvek ima iznenađenje. Pa da vidimo kakve ste zadatke zadali protivnicima. Od kapitena Vojvode Stepe dobit ćemo reč za ekipu Žaretovih pulena. Hvala. Izvolim. Pa da vidimo. Okej. Vi ste se već zamenili. Mudro. Bogdane, kako ste, Bogdane? Dobro. Je li vam to pravo ime? Da, da. Rekao da nije nadimak, vidim tu sve nadimki neki. I Gavra je nadimak, je li tako? Jeste. Osim Bogdana, svi imaju nadimke. Bogdane, koji vi mesto igrate u basketu? Playmakera. Play, to je onaj... Najniži. Najniži? Da, da. Ali i onaj što ume da... A to nema veze. Ima, ima, pa šutira, ne. Šutir, je li tako? Da, da. Zamolit ću ostatak ekipe da stave slušalice da se okrenu. Bogdane. Zadali su vam reč skela. Znate šta je to? Znam, znam. E, pa onda je to to. Bogdane, 40 sekundi za skelu, kreće sad. Padinska. Skela. Prvi pogodak! Kad radiš na nečemu, na građevini, pa moraš... Bez ruku. Mešalica. Ne, ne, iz više delova sastavljaš i fasadu. Moraš da staneš na to da bi radio fasadu. Da staneš na to. Da stanem na to? Da. Cigla, sad? Ne. Imaš mesto kod borča. Kreda? Mesto kod borča imaš. Mesto kod borča? Da. Koje mesto kod borča? Pa razmišljaj, znači na gradilištu. Na gradilištu. Nažalost, vreme je isteklo, u pitanju je bila skela. Skela se pravi kad se nešto gradi. Osvojili ste jedan zlatni krug. Dajte mi vašu reč. A da vidimo vašu reč za ekipu Vojvoda Stepa. Izvoli. Merci, madame, lady in red. Mm-hmm. Kako je, Mićo? Sve štim. U
malo pantomime, to je zabranjeno, to nećemo više. Mićo, zadali su vam reč eho. Zvuči komplikovano, a i nije toliko. 40 sekundi za eho, Mićo kreće sad. Što je dosadan ovaj film, komšija, ne znam. Dosta sponavljanje eho. Prvi pogodak! U pećini kad pričaš imaš... Odjek. Drugačije. Eho. To. Drugi pogodak. Kažeš nešto i to odzvanja. Eho. Treći pogodak. Znaš onaj vic, kad ovi možda su tamo, možda su tamo. Bunar. Šta je to? Rupa. Kad dva puta kažeš jedno isto. Eho. I četvrti pogodak. I četiri zlata kruga za Vojvodu Stepu. I nakon četvrte igre Vojvoda Stepa vodi sa 12 zlatih krugova. Žaretovi puleni imaju 8. Jeee! Ajmo malo podrške za košarkače. Juniore. I na redu je peta igra, zove se Zlatna reč. Donosi 2 zlatna kruga za svaki tačan odgovor. Molim vas da se zamenite, ko što smo vežbali. I svi sem bude iz Vojvode Stepe. Stavite slušalice, okrenite se. Izvoli reč za Budu. Merci, madame. Zlatnu reč. Budo, kako danas? Bolje nego juče. A manje od sutra i sve tako red. Tako red. Bude, poveli ste. Jes. Neka tako se i nastavi, što se vas tiče, ili tako? Pa, odgovaralo bi. Odgovaralo bi. A sada idemo na zlatnu reč, zove se majka. Budo, za majku 40 sekundi može da krene sad. Moja se zove Branka. Majka. To. Prvi pogodak. Buba ti je. Majka. Drugi pogodak. Tvoje babe čerka. Šta tebi dođe? Majka. Treći pogodak. Pesma od Bijesova. Prva reč pa poslije zemlja. Ili priroda. Tres. Zemlja. Najdraže biće. Majka. Četvrti pogodak. I 8 zlatih krugova za Vojvodu Stepu Stepanovića. No, pogledajmo kako će odigrati Žaretovi puleni. Dobrodošli, Micak. Hvala. Jel Micak? Jasno. Dobro, rekao da nije Mićak ili Mičak nije, ili Čmičak. Ne, šalim se. A od čega je Micak? Od mog prezimena, Micaković. Micaković. Da. Eto, još jedno neobično prezime. Nisam čuo to stvarno do sada. Micaković. Jasno. Od Micati ili pitaj Bogati? Ko nas? Nemam nija pojma. Dobro, Micak, jednostavno je. U pitanju je... Majka, za majku, 40 sekundi, Mica kreće sad. Ko te rodio? Majka. Prvi pogodak. Tata i mama. Majka. Da. Drugi pogodak. Kako kažu, priroda je... Ne znam. Zlata. Ko te rodio? Majka. Ponovili ste isto što i vaš prethodnik, ko te rodio. U pitanju je bila reč majka. Osvojili ste 4 zlatna kruga. I posle pete igre Žaretovi puleni 12, Vojvoda Stepa 20 zlatnih krugova. I eto nas ponovo kod naše nove 6. igre Na čelu ti piše. Spremili smo vam ove divne kape sa malim ekranima na kojima će se pojavljivati imena ličnosti ili pojmova koje nosioci kapa treba da pogode na osnovu podataka koje budu dobijali od svojih saigrača. Svaki tačan odgovor donosi jedan zlatni krug, što znači da samo u ovoj igri jedna ekipa može da zaradi čak 45 zlatnih krugova i da totalno preokrene rezultat što bi moglo da bude sada. Tako je. Sofija, pretpostavit ću za koga ti navijaš. Ali neću da se zakunem. Ajde, pretpostavim. Ne. Košarkaši. Jeće! I imaš me. Da sam rekao obrnuto, ona bi rekla kontra od mene. No, šta je tu je? Vojvoda Stepa započinje, a mi završavamo. Izvolite. Aha, oni tako misle, nema veze. Šta ćemo mi da izaberemo od sledećih opcija? Kolekcionari, olimpijada, restoran.
Izvolite, restoran 3, 2, 1. Gde sediš? Stolica. Ne. Mesto. Ne. Drugo. Dalje. Ko ti sprema hranu? Glavni? Kuvar. Mojih djedova. Piješ? Vino. Ne, ne, drugo. Rakija. Meni? Jelovno. To ne možemo da prihvatimo, jer to na engleskom je isto što i na srpskom. Ja ću samo da otrčim po zlatne krugove. Mi smo zaradili dva zlatna kruga. Bravo, bravo. Neka, neka. Stanke, šta da izaberemo? Restoran. Ajmo mi u restoran za 3 sekunde, pa da vidimo. Gde sediš? Stolica. Tako je. Ko ti donosi... Kelner. Tako je. Šta piješ iz staklene čaše, kristalne? Šampanjac. Ne. Vino. Tako je. Šta... Iz čega piješ? Čaše. Tako je. To je to. Probaj, probaj, kad je jedna sekunda i 4 zlatna kruga za Žaretove pulene. 3, 4. Sada je rezultat, samo da kažem, Vojvoda Stepe ima 22, a Žaretovi puleni 16. Za sada, izvolite. Neđo, izvoli, biraj. Gradski saobraćaj. Evo, oni su mi pomogli, je visoko. 3, 2, 1. Izvoli. Gradski prevoz. Autobus. Isto tako ide na struju. Trolejbus. Isto tako sam umanjeno. Šinobus. Gde ne? Kombi. Gde? Završava se na toj reči. Ja ne znam, dalje. Dalje. Gradska mapa. Karta. I to je 3 tačna odgovora su u pitanju. Bravo, bravo. Momci, Pavke, šta biraš? Biram olimpijadu. Ajmo na olimpijadu. Mogu dodati mu? E, hvala. Hvala, Stanke. 3, 2, 1. Grčka, glavni grad. Atina. Zlatni. Ne. Olimpijada ima one dalje. Koliko? 6 kruga. Ne, manje. 5 kruga. Nije leto, nego? Zimski olimpijad. Ono što sve... Olimpijska? Baklja. I za malo bila je olimpijska vatra i 3 zlatna kruga. Za Žaretove pulene, 2+1. Pavke, pusti njega da dotakne ekran, zato sam ga poslala tamo. Znači, ne diraš. Hoće da se ja mučim. Ne, šalim se ja malo. Ajde, sada mi da izaberemo. Dođi, mala da ti uzme meru. Tu piše mere, ali može i mera. Jedan, izvoli. Za dužinu... Metar. Još manje. Milimetar. Veće. Decimetar. Manje. Santimetar, centimetar. Da. Za površinu ima... Metar kvadrat. Ne, manje. Decimetar kvadrat. Šta je? 100 plac ima par. I to su 2 tačna odgovora. I 2 zlatna kruga za Vojvodu Stepu, a da vidimo kako će da odigraju Pavke i Bogdan. Bogdane, šta biramo? Gradski saobraćaj. Ajmo mi u gradski saobraćaj. Šalio se. Ide po šinama. Tramvaj. Stopiraš. Taksi. Bez ruku. Dalje. Šta ulazi u autobus? Da ti pregleda karte. Konduktor. Drugačije. Dalje. I 2 zlatna kruga za Žaretove pulene. 2. Bude, je li tako? Tako je. Pogodila sam. Kolekcionari ili olimpijade? Olimpijade ćemo da. Olimpijade, izvoli. 3, 2, 1. Zemlja. Porekla. Olimpijade. Pa, dalje. Stari. Zima, suprotno. Leto. Dalje. Dalje. Rat. Mir. Srebrna, bronzana. Medalje.
I to je tri dodatna zlatna kruga. To su tri dodatna zlatna kruga. Pa. Svaka čast, svaka čast. A, da vidimo, Žaretove pulene, ostali su, znači, kolekcionari i micak, šta? Mere. Znači, mere. Okej. Mere, kreću za dva, jedan. Jedinica, osmona. Centimetar. Više. Metar. Da. Dvorište se meri po kojoj jedinici? Dužine, širine. Jedinica. Najdalje, dalje. U flaši, to je jedan. Litar. Da. I još dva zlata kruga za Žaretove pulene. I sada je rezultat 30, Vojvoda Stepa, Žaretove puleni 23. Izvoli, Sofija. Srpče, koje će biramo? Ono što je ostalo. Pa tako je, kolekcionari. Jedan. Idemo. Poštanske. Markica. Šalješ u pošti. Pismo. Ono drugo, kartonsko. Razglednica. Ne, dalje. Pucaš iz njega. Pištolj. Generalno. Puška. Ne, generalno sve to. Oružje. Čitaš? Knjiga. Nacrtan. Strip. Nožin. Stripuj. Dalje. I još tri osvojena poena ili ti zlatna kruga. Svaka čast, Vojvoda. Svaka čast, Vojvoda. Mi sad i da hoćemo, imali bi jedan manje. Ajde da odigramo i ovu igru. Pa šta sad, malo se igram. Ostali su nam kolekcionari. Ajde vidimo šta je to. 34, 2, 1, Gavro, udri. Čime plaćaš? Kazica. Drugo. Pare. Novac. Da. Dalje. Dobiješ kad... Dalje. Režeš... Olovku. Ne, za kompjuter. CD. I još dva zlatna kruga za Žaretove pulene. Dva zlatna kruga i trenutni rezultat je Vojvoda Stepa ima 33, Žaretove puleni 25 zlatnih krugova. U ovom trenutku ja moram da se pozdravim sa pulenima. Gavro, Micak, Stanke, žao mi je što ste izgubili i nadam se da ćete imati sreće u nekom narednom zlatnom krugu do tada od naše Sofije. Knjige u izdanju sam izdat B92 za Zvezdaš, ali tako, svi su Zvezdaši. Ja sam. Knjiga o Ruth, ništa, knjiga tebi, ajmo dalje. A naši pobednici su ponovo Vojvoda Stepa sa 33 zlatna kruga. Treća pobjeda u nizu. Do sada pobednici imate 10.000 dinara. U sedmoj igri svaka pogođena reč doneće vam još po 10.000 dinara koje posle možete da duplirate na velikom zlatnom krugu. Sedma igra, naša poslednja igra reči. Zamolit ću kapitena Savu da dođe kod nas. Izvolim. Savo, čestitke još i dared. Hvala. Čestitam. A vi, dragi moji, stavite slušalice i okrenite se. U pitanju je reč zakon. Izvoli, reci nam. Savo, četiri reči koje asociraju na zakon. Ovako, pravo. Dobro. Država. Može. Ustav. Dobro. I sud. Odlično. Sud, ustav, pravo i država. Da. Dobro. Momci, znate ovu igru, svako ima po 5 sekundi da kaže što više reči od Milovana pa nadalje. Kada čujete reč... Zakon. Milovane, sad. Član, ustav, država, sudija. Dalje. Po radu, skupština, usvajanje, ustav... Dalje. Uvijek sud, odluka, rešenje, rupa, akt, pravo, pravnik, pravnica. I sve ste rekli ponovno! I 40.000 dinara na veliki
Zlatni krug! U ovom novom ciklusu smo malo promenili pravila kod okretanja zlatnog kruga. Imate zagarantovano jedno okretanje za kapitena, a ostala okretanja zavise od toga da li ćete svo četvoro izvući po jedan zlatni krug i to... Novi kruga! I dobili ste 33 zlatna kruga ste osvojili, a dodat ćemo još 33 zelena, plava, crvena i oranž kruga, tako da će ih ukupno biti 5 puta 33. 165. 165, bravo Savo! Izvolite vaše kapice. Ja ću da mešam, stavite kukuljice na glavice. Ne morate da izložite sva četiri zlata kruga ako verujete da će Sava uspeti da okrene na duplo. Šalim se, potrudite se. Kada mi kažemo sad, to je znak da trebate da počnete da tražite zlatne krugove, a kada muzika stane, to je znak da trebate da podignete ruke visoko, da vidimo svi lepo šta ste to upecali. I možemo da krenemo sad. Da. Da, da. Ne, ne, ne. Stanite, skinite kapuljače. Izvukli ste 3 zlatna kruga. Za malo da dobijete još jedno okretanje. Savo, srećno. Hvala. Nalazimo se kod našeg velikog zlatnog kruga. Savo, imaš još jednom priliku da udvostručiš sumu. Izvoli, zaradi 90.000, da se svi radujemo. Da vidimo kakve sam danas, srećan. Ajde. Osvojio, svaka čast, ja vam čestitam još jednom, još 50.000 i dalje u igru, Sofija Molića. Izvolite. Do sada ste zaradili koliko? 150.000. 150.000 dinara. Tri emisije, bravo. Bravo. Čestitam, ja vam želim da sutra pobedite pa da osvojite još toliko. A vi, dragi gledalci, ukoliko želite na ovakav način da osvojite ovoliko novca, prijavite se na naš website www.v92.net kroz Zlatni krug. Lajkujte nas na Facebooku i pratite nas na Twitteru, a vi, momci, spremajte se za sutra. Imena nagrađenih gledalaca od juče se nalazi ispisani na ekranu, a današnji pobednik je objavit ćemo sutra. Ili, Sofija, ne pričaš nam da li, osim mene, mislim, imaš dečka? Borise, šta ti pada na pamet? Pa ne, stvarno. Naravno da imam. Ostanite uz B92.